Pandžić, jel možeš ovaj infasirati? Mate, pa ćemo poslije podne infasirati jednu drugu. A da, da. Možeš? A, da, da, da. I izvješće do rada. A dobro, napisat ću ja. Kod kuće jedno, da će samo ono, pa ćeš sve skupno. Da, da, da. Doćiš opet ovo. To bi bilo to. Jel i popodne sudiš? Thank you.
Thank you.
Yeah.
Tako, pa. To pošto je. Reži, bježi. Thank you.
Fire!
Bravo!
Thank you.
4-4, Končar. Oh, no, no!
Ne, ne.